Poslednje veče dana piva bilo je rezervisano za tradicionalnu vojvođansku muziku i Zvonka Bogdana. Njega je najpre ugostio gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić sa svojim saradnicima, a nakon prijema Zvonko Bogdan je sa svojim tamburašima, najlepšim pesmama iz Vojvodine, nastupio na Zrenjaninskom trgu Slobode. Zrenjaninci i njihovi gosti slušali su pesme koje govore o ravnici, prošlim danima, Dunavu, ljubavi i ženama. Širom gradskog trga čule su se pesme Ej salaši na severu Bačke, već odavno spremam svog mrkova, kraj jezera jedna kuća mala, neko sasvim treći i mnoge druge. Samo da bi bio nešto tvoje, ja ću biti hrana od toga cveta. Samo da bi bio nešto tvoje. Poslednje veče je bilo i prilika da se upotpuni utisak o ovogodišnjim danima piva i da se vidi šta je bilo dobro, a šta je možda manjkalo. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić je rekao da je posećenost bila velika, da su očekivanja opravdana, a da ga pogotovo raduje činjenica da tokom trajanja manifestacije nije bilo ni jednog jedinog incidenta. Mogu da kažem da smo borili apsolutno sve rekorde u istoriji ove manifestacije i da će verovatno broj posetilaca biti preko 400.000, ali ajde, to ne bude sa rezervom, vidjet ćemo na kraju današnjeg dana. Najbitnije je da je sve proteklo u najboljem redu, najbitnije je da nije bilo nikakvih incidenata, da smo se mi Zrenjaninci pokazali kao fantastični domaćini i očekujem i naredne manifestacije i naredne dani piva da će biti još bolji sa još većom posetom, pogotovo ljudi iz drugih gradova. Gradonačelnik je još rekao da će i pre narednih dana piva na Trgu Slobode biti koncerata afirmisanih izvođača, jer se pokazalo da je novi Trg Slobode pravo mesto za takve događaje. Спремати, а просим вас сам.